Igrice, ali ne na telefonu i tablet računarima, već na polju, sa drugarima, uz pomoć štapa, lopte, lastiša i krede. Prvi put na ovaj način igrali su se najmlađi Piroćanci. Tome su ih učili stariji. Ponovo se u parku na Kaleu čulo i pomalo zaboravljeno pitanje: Care, care, koliko je sati? Taj koji je rekao care, care, koliko je sati, a drugi treba da kažu... Skočite tri puta. Zbog čega je tebi ovo danas interesantno? Zbog čega je da što možemo da se igramo zajedno s drugarima. To je neka igrica, kaže tapšala, lapšala. Staneš, onda tapšeš i onda kaže tapšala, lapšala, ko je moj najbolji drug. I onda ga pipneš i koga prvi pipne, on će posle da bude. Osim ališana iz vrtića Lane, u starim igrama oprobali su se i đaci osnovne škole Dušan Radović. Igrali smo klisu, školice i igrali smo se zujalici. Pozvaćete kakarice da se igramo, to ću kamenčice i igraćemo se. Igrali su se i predstavnici Gradskog udruženja penzionera, pokazujući mlađima kako su oni provodili svoje detinjstvo. Deca su, mogu vam reći, oduševljene. Evo vidite ovde klisu smo im pokazali. Ja sam devojčicama pokazala piljke. To se igralo sa zglobovima jagnjići od jagnjićih nožica. Pa smo se igrali žandar lopo, pa smo se igrali ćorave bake, pa evo ovde nacrtano nebo, devojčice su skakale. Ovo je bila i prilika za obilazak arheološke postavke muzeja u kompleksu Momčilovog grada, a neizostavno je bilo i preskakanje konopca. Ovo međugeneracijsko druženje potvrđuje da su ove igre iz prošlosti namenjene i mlađima, ali i starijima. Druženje mlađih i starijih organizovao je Muzej Ponišavlja u sklopu obeležavanja ovogodišnjih dana Evropske baštine i u skladu sa sloganom manifestacije Održivo nasleđe. Jednostavno naučimo decu nekim tim novim igrama i podstaknemo ih da svoje slobodno vreme provode napolju, a da napolju uvek ima neka zanimljiva igrica, da to nije igrica na telefonu. Mislim da se te stvari zaboravile, pa eto jedno zrnce koje bi mogla prerasti u pogaču, zavisi sad i od roditelja i od vaspitno-obrazovnih ustanova. Obeležavanje Dana Evropske baštine u Pirotu nastavlja se u četvrtak igrokazom dece koji je inspirisan pripovetkama Ćire Rančića, dodaje Karanovićeva.